ko ne bi volao da živi svoj hollywoodski san? On ima tu privilegiju, za dva dana vraća se u Ameriku i radi na promociji filma Deadpool. Stefan Kapičić ili Koloseus. Dobro jutro, hvala što si tu. Dobro jutro. Rušiš sve predrasude. Prvo onu da glumci ne mogu da ustanu rano, a drugo da srpski glumci ne mogu da dobiju ozbiljne uloge u Hollywoodu. Pa, iskreno, eto, zadovoljan. Jako sam zadovoljan, jako sam srećan, ponosan. Nekako me to čini da kao da živim neki svoj san. Apsolutno, kao da sam osvojio neku svoju ličnu zlatnu medalju još. Da, a dovoljno si mlad da možeš u tome da uživaš. Pa tu sam, na toj granici. Pa slušaj, to sa zlatnim medaljama, to vam je porodično u stvari. Genetika kaže da Kapičići moraju da osvajaju neka prva mesta. Nije ti prva uloga u Americi u Deadpoolu, 80-ak imaš pojavljivanja? Ne, generalno, u Americi ne, toliko. U Americi sam radio dosta serija, kao što su 24, Unit, Numbers, imao sam film sa Drew Barrymore, ali generalno u životu imam preko 80 nešto uopšte uloga što se tiče filma, pozorišta, televizije i tako. Nisi bio nikada, kako bih to rekla, nekad nam je smiješno kad ljudi pričaju kako će sigurno uspeti u Americi, kako Hollywood samo na njih čeka. Ti si od početka govorio da je to jako naporna i duga priča i da ako budeš imao jako mnogo sreće, može nešto ovako da se desi. To je krvava borba, to je ipak neki raspored zvezda, biti na pravo mesto u pravom trenutku, ali naravno, znaš te, ja se stvarno za ovako nešto borim već proteklih 16 godina od kad sam upisao akademiju pa na ovamo. Proveo sam 16 godina u Americi, radio milion stvari, borio se za tu karijeru, posle bio u Hrvatskoj, opet ovde u Srbiji. Evo, sad se vraćam u Ameriku na neki najlepši mogući način, da sam deo jednog tako ogromnog filma i jednog blockbustera, koji je najiščekivaniji film 2016. godine, što me čini jako srećim, jako ponosnim i ne znam, stvarno nemam reči da opišem to svoje stanje unutrašnje, jer je osjećam se stvarno predivno. Pa vidi se. Hajde da gledamo Deadpool zajedno. Sad ono što je interesantno, u stvari, tako će gluma valjda izgledati u budućnosti, kao ovo što si ti radio. Od tebe su tražili šta, glas? Ne, od mene, mislim, taj lik generalno postoji jedna, da sad ne mogu da otkrijem detalje ugovora, međutim u prvom delu Deadpoola, očekujem da će biti jako uspešan, tako da u prvom delu se taj moj superhero pokazuje već u svoj prvu toj super moć, znači toj formi kada je on pokriven tim organskim metalom, zbog čega je neuništiv. O Bože. Kao što je, na primjer, Hulk, ako znamo Avengers i Osvetnike, tako da mi ga u ovom filmu imamo već u toj njegove forme. Međutim, postoje, on ima i tu svoju ljudsku formu, u kojoj bi naravno ja trebao se pojem, ali to o tom potom. Tako da, ovo što sam radio u ovom filmu je vezano, znači, za taj motion capture, znači za tu vrstu zbog animacije, znači moraš daš glas, facijalne ekspresije, jako puno stvari. Doduše, glas je neka vrsta, da kažemo, i duše tog lika. Tako da, taj glas moraš uzeti, je teško, moraš da prikažeš i emociju i sve ostalo, a da se ne vidiš u datom trenutku. Tako da je to jedan mnogo teži posao nego da si, ajde kažemo, direktno pred kamerom. Sad ćeš vidjeti scenu, mislim baš ovo na autoputu gde se Koloseus pojavljuje. On je, kako bismo to rekli, animiran lik jeste, ali on je isto vrsta superheroja. Ne, on jeste superheroj, on je čovjek. On je, što je bilo zanimljivo, inače ruski superheroj. Pjotr Nikolajević Raspućin, što se izgleda onako bilo zanimljivo, kao potomka Raspućin porodice. Naravno, on se u X-Men franšizi u filmu pojavljaju kao i čovjek. Mislim, taj moj lik, ovo je samo njegova super moć, koju ga vidimo sad. Inače, on je apsolutno, mislim, normalan čovjek, tako da je to Bogu hvala na svemu ovom i na tome što postoje ta vrlo velika verovatnoća da će se u nastavku pojaviti i ljudske forme koje će biti ja, još plus i vizualno, a da će ostati celokupna ova priča isto kao sa supermoć. To možda nije onaj Raspućin kojem se nadao. Da, to je ta trenutna. Ali vidjet ćemo ga mnogo više kroz film, naravno. Da, ovo je inače trailer koji izašao dok još uvijek nismo završili sve moguće efekte vezane za to, što to radilo preko 2000 ljudi, radilo konkretno na tom liku, što se tiče lica, što se tiče akcije i svega ostalog, a tako da ovaj je otprilike neki jedan od tih prvobitnih trailera. Sad će se pojaviti, mislim, to smo sad dobili, da. Znači što film u Srbiju dolazi u stvari tek za nedelju dana. Jeste, stiže 11. Je li bio red carpet u Americi? Nije. Sad će, mislim, Fox specifične premijere radi, naravno što se tiče Deadpoola, ali sve što se tiče Deadpoola, cijela marketinjska kampanja je potpuno netipična. Evo, Ryan Reynolds je sad obišao pola sveta, promovišući film, bio je, ne znam, Moskvi, na Tajvanu, u Engleskoj, Parizu i tako dalje. A mi se sad okupljamo kao ekipa, bukvalno 8. znači to je u ponedeljak u Njujorku, na jednoj velikoj projekciji za obožavatelje. To se radi, neću znam i da MCF radi isto u Beogradu, mislim da je 9. Samo za fanove. Jeste, samo za fanove, tako da ćemo se kao cijela ekipa pojaviti tamo u Njujorku. Na tome onda ide još niz tih promocija što se tiče i pred premijeru i nakon premijere.
Jer film nosi jednu potpuno drugačiju priču svih ovih klasičnih superherojskih filmova. Znači imamo jednu potpuno, imamo, sama čini mi se da Deadpool probija taj četvrti zid, da komunicira s publikom, da postavlja pitanje koje će publika postaviti, da je realno da shvata da se nalazi u filmu, da je lik iz stripa i tako dalje, nešto što donosi jedan humor vrlo specifičan i jako tačan. Tako da... Obično u takvim filmovima nema humora, nema duše, samo se gleda, prati akcija i kao čekamo kraj, da vidimo koliko će da ih pobije. Jeste, ovo se očekuje da će biti jedna vrsta, kako kaže Amerikanci, game changer, znači da nešto će promeniti igru, jer imamo eksplicitan film dosta, ima dosta, ajde kažemo, borbi na nasilje, ima psovke, ima crnog humora, ima... Znači da imate ograničenja. Imamo ograničenja što se tiče tih nekih, da kažemo, zakonskih varijanta, ali to deca mogu da gledaju. Tako, međutim, znam da su čak i neki klinci u Americi pisali peticije da im se dozvoli, da im se dostavi kao kopija koja će biti dostupna za njih, gde će se kao neke te stvari skloniti. Međutim, to ne bi onda bio Deadpool. Ryan Reynolds je ogromna zvezda, jedan od pet glumaca možda u Hollywoodu od kojih se najviše očekuje. U susretu sa takvim ljudima kao što je on, da li si se osjećao inferiorno u bilo kom trenutku ili si ono hvatao trenutak i uživao u lepoti onoga što se desilo? Pa bukvalno sam hvatao trenutak. Naravno da postoji određena, ajde kažem, određena trema kad dolaziš da radiš tako nekom velikom zvezdom i sa tako nekim, da imaš koji ti je direktni partner i koji, između ostalog, sa mnom je radio na varijanti da je i režirao neke stvari koje sam ja radio. Međutim, kad radiš s tako nekom veličinom u smislu toga čovjekom koji je ostvaren, oni se stvarno trude da na maksimalan način izađu u susret, da pomognu, da vide, sve tako da vas nekako zaštite. I opet kradite takav projekt. Da, da, ne postoji nikakva sujeta, ne postoji ego, baš naprotiv. Plus, Ryan Reynolds je i producent filma, tako da to što je i glavna uloga jedan od producenata, znači njima je u cilju da sve uloge, svi ljudi koji su uključeni u film prođu maksimalno dobro i da daju svoj maksimum. Tako da nekako, mislim, on i Tim Miller, reditelj su mi stvarno, naročito Tim Miller, s kojim sam se baš dosta povezao i postoje neke indicije, ćemo sad ponovo nešto raditi zajedno. Ali nekako, u tom svetu ne postoji ta, ne vidim, mislim, bar u tom krugu gde sam sad bio, ne vidi se nikakva ni zavist, ni sujeta, jedan užasno otvoren oni su previše veliki da bi se bavili takvim stvarima. Pa upravo to. I nemaju tu vrstu kompleksa, već su isključivo vezani za uspeh projekta. Kažu da u principu kada dobiješ jednu ovakvu ulogu i kad jednom uđeš u taj svet, nikad više u životu, Bože zdravlja, ne ostaneš bez posla u Hollywoodu. Da kućem ja u drugoj stvoji isto Bože uče. Jer ti to deluje tako sada? Jel već se otvaraju neka vrata, jel će vidi više sad nekih castinga? Kako to sad izgleda? Jesi ušao u neke registre? Ne, ja imam agente i menadžere već jako dugo, međutim, sad, ono, obzirom da je čak i moje ime na internet, na IMDb-u, na ovoj filmskoj bazi, eksplodirao. Znači, ja sam bio, ne znam, 50.000, ne znam koji glumac na svetu, u smislu popularnosti svega, sad sam u prvih 1.000 glumaca, još film nije izašao. Tako da, ta priča sa sobom nosi jednu nevjerovatnu, kažemo, ne samo prepoznatljivost, nego uopšte se nazviš, kako kažu Amerikanci, dobar si koliko ti je dobar zadnji film. Tako da, uspeh ovog filma će mi otvoriti, mislim, pre svega, meni je ovo velika čast i ogroman uspeh, da opet neko iz Beograda i Srbije napravi ovako jednu stvar u takvoj ekipi i očekujem da će film, mislim, svi očekujemo ogroman uspeh na blagajnama, iako je R-rated, što bi rekli, znači da je limitiran s te strane, međutim, čekam da izađe, da vidim, već se pojavljaju naravno i ponude i stvari, međutim sad ti to u rukama mojih agenata i menadžera koji se time bave, ja nažalost ne mogu da utičem ni ništa, to je ono, ne mogu da kažem, ja bih to hteo, već ipak oni gledaju šta je sad najbolje, i to je dobra stvar, što imate takve ljude, da ne morate vi sami donositi neke odluke, već jednostavno to prođe nekoliko ljudi pre nego što se odluči. A čekaj, realno, iskreno, koliko je dobro, što sad više niko neće moći da ti kaže jaka porodica, klan, lep je pa je uspeo, ovo je potpuno drugačija priča. To je najbolje od svega, čini mi se. Zauvek izašao iz tih naših čaršijskih priča i klasifikacija. Pa na neki način, da, mislim, hvala. Gotovo je s tim, da. Hvala, da, dobiješ neku, mislim, priznanja od strane ljudi koji apsolutno ne znaju ni gde smo, ni ko smo, ni šta smo, već jednostavno gledaju tvoje lične kvalitete i talenat. Ali naravno, ja nekako se trudim da promovišem moj grad, moju zemlju, moje ljude, ja nemam tu vrstu odnosa, mislim, ko priča šta priča, mislim, tu su rezultati, tu su stvari koje me prate, mislim, hvala što si to rekla, ali... To je bilo tako, znaš, bolje nego ja, da. Hvala mnogo. Hvala tebi puno. Vidimo se onda na Beogradskoj, ne, u stvari ti neće biti tu za Beogradsku premijeru, ali posle, da. Stefan Kapičić, gledajte Deadpool obavezno od 11. sledeće nedelje u bioskopima u Srbiji. Hvala. Hvala. Kraj prvog dela jutarnjeg nastavljamo za 5 minuta i pričat ćemo o notarima i zakonu o stanovanju. Teška tema, zato stiže mnogo vaših pitanja jutros. Ne menjajte kanal.